Ovaj klip neće nešto biti posebno dugačak, želeo bih samo da kažem zašto sam obrisao prethodni klip. Obrisao sam ga iz razloga što smatram da su ljudi koji su se javili u komentarima tipa Zoran Damjanović i Nebojša Mijajlović ili Mijalković, tako nešto, izvinjavam se. Smatram da su ljudi u pravu. Tako da treba da gledam svoja posla i da ćutim i baš me briga kakvi su, kakav je ko. Razlog zbog čega sam napravio taj klip, evo, ljudima da kažem svima, jeste taj što bukvalno nisam imao ni dva petka u ovoj firmi, a ljudi su počeli već bili da me nešto ogovaraju na neke čudne načine, iako nikome ništa skrivio nisam, ne znam zašto je to tako, i da pričaju razne nebuloze i neistine iznose, što bi rekli, tamo da ne treba. Pa sam zbog toga iz tog revolta odlučio da napravim taj klip. Znači, nikoga ja ne poznajem, ali i tko mene poznaje, ali eto, oni su nekog razloga odlučili da pričaju svašta o meni. Što naravno nikako nije istina i ne znam šta im je to trebalo. I sad se pitaju zbog čega sam ja to tako uradio, zbog čega sam ja rekao samo istinu. Eto, tako da gledam svoja posla, baš me briga kakav je ko, ali tako isto ljudi, gledajte vi svoja posla. Pa eto, vidite sami, čak i ako vas neko počne na pravdi Boga ogovarati bez razloga i bez ičega, iznoseći razne nebuloze, moj vam je savjet, samo okrenite glavu i idite dalje. Jer tako vam je to u Srbiji. Eto, to je zapravo jedini razlog zbog čega sam, znači, i napravio klip i zbog čega sam ga sklonio. Nema tu ništa posebno. I eto. Evo nas malo u Mađarskoj, vozikamo se. Idemo nazad za Srbiju. Idemo nazad kući. To je to, društvo moje.